Dobrodošli u Informerov kviz znanja. Ja sam Goran Todorović, a vi gledate kviz Ističe ti vreme. Sa nama je naš današnji takmičar Radmila Gačević iz Beograda. Radmila, dobro nam došli. Bolje vas našla. Radmila, je li ima treme? Pa, nema. Jeste ranije imali neka iskustva sa učestvovanjem u nekim kvizovima? Jesam, stignim ako znaš i drugo, kod Milene kviz. Znači, bilo je iskustva. I kakvi su bili ishodi? Pa prvi je onako, pošto je malo bilo i treme i prvi put, a drugi put je mnogo bolje. Nadam se treći će. E, sad će da bude najbolje, jel tako? Ja ću vam ukratko objasniti koja su pravila kviza. Dakle, pravila kviza su sledeća. Ja čitam pitanja, a vi odgovarate. U roku od 120 sekundi potrebno da odgovorite na tačno 16 pitanja kako bi osvojili maksimalan broj nagrada. A nagrade za koje ćete se boriti su sledeće. Ukoliko odgovorite tačno na 3 pitanja, na poklon dobijete knjigu izdavačke kuće Laguna. Ako odgovorite tačno na 6 pitanja, na poklon dobijate slatki paket Štarkovih proizvoda. Za 9 tačnih odgovora osvajate paket Zlatiborac proizvoda. Da bi sa sobom poneli proizvode iz Lili drogerija, potrebno je odgovorite tačno na 12 pitanja. A ukoliko odgovorite tačno na svih 16 pitanja, osvajate kućni aparat Gorenje. Radmila, da li se vredi boriti za ove vredne nagrade? Ja se nadam da smo se sad malo opustili i pripremili. Ja ću još jednom ponoviti kratko pravila. Znači, potrebno je da odgovorite na što više pitanja u roku od 120 sekundi. Ukoliko ne znate odgovor na postavljeno pitanje, dovoljno je da kažete ne znam ili dalje. Je li sve jasno? Super. Onda možemo da počnemo. Kada kažem vreme kreće sad, počinjemo. Vreme kreće sad. Koja je hemijska oznaka zlata? Ag. Koji je glavni grad Švajcarske? Ko je napisao Vreme smrti? Dobrica Ćosić. Kako se zove aktuelni gradonačelnik Beograda? Doktor. Koliko ima kontinenata na svetu? 6. Koje se boje nalaze na zastavi Finske? Bela, plava. Koji nordijski bog Thor poznat je po svom? Da. Gde se nalazi muzej Louvre? U Francuskoj. Kako se naziva treći padež u srpskom jeziku? Dati. Ksenofobija je strah od? Dalje. Šta je osoba rođena 3. septembra u horoskopu? Pag. Koliko je dugačak olimpijski bazen u metrima? Dalje. Koja je jedina jestiva hrana koja se nikada ne pokvari? Voda. Ova i ja. Koliko dugo traje trudnoća slonova? Dalje. Koja je zemlja osvojila prvo svetsko prvenstvo u fudbalu 1930. godine? U kojoj zemlji se nalazi jezero Bled? U Sloveniji. Šta označava termin anatema? Prokletstvo. Kojom slikarskom pravcu pripadaju najznačajnija dela Pabla Picassa? Realizam. HIV virus je uzročnik bolesti koja se naziva? Sida. Koje godine dolazi do poslednje smene dinastija Obrenović i Karađorđević na čelu Srbije? 1904. Radmila, dali ste 9 tačnih odgovora i osvojili 3 vredne nagrade. Jeste li zadovoljni? Pa mislim, malo sam neke stvari baš znala, ali sam jednostavno... Pa trema je učinila svoje, verovatno. Da li biste nekom preporučili naš kviz znanja? Kako da ne. Dobro, drago mi je da to čujem. Jesu vam ti pitanja bila teška možda? Pa nisu. U principu to su iz opšte kulture pitanja, ali eto jednostavno. Hvala vam puno na učešću. Poštovani gledaoci, pratili ste kviz Ističe ti vreme. Gledajte nas i sledećeg petka u 12 časova na portalu informer.rs.